Kad Miodrag Miki Krstović kaže obećavam najlepši pogled na svetu, on to ispuni. Dobar dan, Miki. Dobro došla, dobrodošli svi zajedno. I ovo sam imao želju da vas dočekam ovde da vidite i da naši gledalci vide ovu nestvarnu lepoću. Ovo je samo da kažem ulaz u Đerdapsku klisu. TV Lica, kao sav normalan svet. Subota u 14.15 na Prvom.